Ne znam da li si ikad igrala ovaj Mount Guard. Znaš ti šta je ovo? To je Sijeka igrala. Da. To je ludnica. Je možeš ovo da staviš ovako? U usta da stavim. Da. I? I, evo ti. Vidiš, i onda moraš da izgovoriš neke reči. Ako ti je komplikovano, onda ćemo odigrati, s tobom mora da se odigra jedna muzička obstrukcija. Ono sa slušalicama da pogađamo reči. Ovo smo Lady Sek igrala. Pa hajde bolje to odgovorio. Hoćeš drugo, da te da, ok, poštojem da, jer si ipak u drugom stanju, da ne bude problema. Ok, imamo malo slušalice, ali par, ti i Seka ste par. Hoćeš ti da govoriš ili da pogađaš? Pa ja ću da govorim, mislim, ja bih da govorim. Govorim, tako. Ti da ja imaš slušalice i pogađaš reči. Ok, ti Ana imaš reči? Da. Molim vas, da ste uključimo poslije, to je to. Da pojačamo, jeste, već čuvam. Stavi. Treba da pogodiš ono što Seka izgovori, ok? Da. Stavi da slušalice. Da ih idem sa usama. Tako je, jeste. Tako je. Stavi slušalice i da vidimo kako će se snaći bilje. To ne znam nijade. Šatom. Da. Dve reči. Ratoborni. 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 Pa kaži nešto. Ratoborni. Glavobolja. Ratoborni. Umnoboran. Ratoboran. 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 Jako boran. Ajde, druga reč. Ajde, zimoća. Druga reč, idemo druga reč. Zimoća, hladnoća. Dve reči. Zimoća, hladnoća. Hajde jednu po jednu reč. Zimoća. Zimoća. Hrčak. Kako bre? Zimoća. Kako? Zimoća. Zimoća. Simboličan. Ajmo sljedeća reč, dobro, ne ide lako. Ćevap. Ćevap. Bravo. Dobra, ajde, kako je smrljalo dve reči jedno. Ok, nema. Ćevap. Ne znam šta da mi naroči. Rundom. Ovo ću. Ajde. Preparirani. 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 Bravo. To! Tako bude u najteži. Zemljotres. Samo za čas. Nije. Samo za čas. Zemljotres. Kako? Zemljotres. Zemljotres. Samoživ. Urnebes. Urnebes. Ne uklapa se. Ajde, ekskurzija. Ajmo još jedno za kraj. Ekskurzija. Ekskurzija. Meduza. Ekskurzija. Guz. Tu je. Pa bude toga. Meduza. Sad ćemo tiltovati. Ekskurzija je dobra, šta ajde? Jesen u mom sokaku. Jesen u mom sokaku. Jesen. Jesen. Pa kaži. Ne. Jesen. Centar. Jesen. Probaj mačka. Kako? Mačka. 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 Bravo, dobro je, dobro je, bravo. Top. Odlično. Mnogo je jaka muzika. Jaka je jaka muzika. Izuzetno jaka muzika. Ništa se ne čuje.